Lena Rizanović rođena je 5. marta 1990. godine u Novom Pazaru. Osnovnu školu i gimnaziju završava u Požarevcu, a potom upisuje Hemijski fakultet Univerziteta u Beogradu, gde je diplomirala 2013. godine na smeru biohemija kao jedan od najbolja tri studenta u generaciji. Sledeće godine završava master studije biohemije na istom fakultetu sa podjednakim uspehom i paralelno počinje da radi u genetičkoj laboratoriji. Master tezu izradila je na Institutu za biološka istraživanja Siniša Stanković, nakon čega upisuje doktorske studije biohemije koje su i dalje u toku. Sa proširivanjem znanja iz oblasti genetike i dijabetesa javlja se i želja za deljenjem ovog znanja. Pre 4 godine Lena se upoznala sa radom Plavog kruga i postala aktivista ovog udruženja, gde s vremena na vreme drži predavanje na temu tip i dijabetes, mellitus i genetika. Učestvuje u pripremanju turnira, maratona i svih drugih aktivnosti i događaja u organizaciji ovog udruženja. 2018. godine završava obuku za dijabetes lidera u organizaciji Dijabetološkog saveza Srbije. Lena danas rekreativno trenira boks, obožava jaku crnu domaću kafu i skoro sve slatkiše i uživa u izvođenju forenzičkih DNK analiza koje neretko doprinose razrešenju brojnih krivičnih dela. Dijabetes mi je dijagnostifikovan kada sam imala 7 godina. Bila sam vrlo mala, nisam još uvek ni krenula u školu. Sve se to dešava u junu 1997. godine. Tako da sam ja na početku zapravo bila zbunjena. Nisam baš znala šta se dešava i šta sad znači taj dijabetes, o čemu se tu radi. Prvi šok mi je bio odlazak na institut za majku i dete i to što mamu nisu pustili da prvu noć prenoći tamo zbog nekog papira, uputa, neke birokratije. Pa mi je bilo vrlo neobično da spavam u potpuno nepoznatom okruženju prvi put bez ikoga koga tu znam, bez roditelja, sestre ili nekog od rođaka. Posle toga, kako su stvari odmicale, naravno već prvog, drugog dana su mi objasnili da ću primati te injekcije insulina, da ću jesti to šta mi kažu u bolnici i tako dalje. Nekako me je držala verovatno ta zbunjenost i ja sam imala utisak da je to nešto što neće sad da traje dugo, nego eto možda neko određeno vreme. Posle bolnice smo otišli u banju i tamo dobili dodatnu edukaciju i tad mi je postalo jasno da će to tako i nadalje biti. E sad, prvo, kada sam se vratila u svoju sredinu, mi je bilo interesantno da ja imam nešto što druga deca nemaju, pa sam im ja objašnjavala pa kako to funkcioniše, pa šta, pa dajem injekcija, mene to ne boli. Onako, bilo mi je sve to simpatično. Posle je došao period kad to i nije bilo tako simpatično, taj trenutak kada se prosto prihvata to stanje. Tu je bilo teških momenata, ali opet uz veliku podršku porodice i uz njihovu svest da to treba da prihvate kao stanje sa kojim moramo da nastavimo dalje, imam utisak da je sve to prošlo, mogu reći, čak i lako. Ne sećam se njihovog šoka, ne sećam se recimo da su plakali, a sigurno jesu, ali su uspeli to da od mene sakriju, da me od toga zaštite i mnogo im hvala na tome. Mislim da je to baš dosta značilo da i ja sve to prihvatim kao nešto s čim guramo dalje. Sećam se vrlo jasno tih, ne mogu reći ni momenata, tih perioda. Ili tog jednog dugačkog perioda, možda nekoliko godina nakon što je dijagnoza uspostavljena. I da, to je plakanje i to je prosto neko beznađe i konstantno pitanje zašto baš ja, zašto ja, zašto se to uopšte desilo. I ono što mi u tim trenucima pomoglo jeste potpuno otvoren razgovor sa roditeljima, gde su me oni prosto ohrabrivali i dali mi podršku da eto, i to pitanje prebrodim. Kako je konkretno do nekog rešenja došlo, ne znam, ali se stvarno više ne zapitam zašto ja. Više mi to nije bitno. E sada mi i dalje naiđu faze kad bih malo onako da odmorim, malo da uzmem predah, ali znam da ne mogu. Kad te faze prođu, budem još jača posle njih i to je to. Znam da će proći. To je ono što me drži. Bliže sam tome da je dijabetes stanje, ali zaista nemam problem ni sa tim kada neko kaže da je bolest. Možda to ima veze malo sa mojom strukom, pa shvatam da tu postoji
patogeneza, da tu postoje neki mehanizmi koji su narušeni i onda to po prostoj definiciji jeste bolest. Ali sa druge strane, to jeste stanje sa kojim se živi, jer, opet kažem, ne ograničava vas ako vi znate kako da se u tom sistemu postavite. Pitala sam se prvi put da li će to biti problem kad sam se zapošljavala, ali nije bio problem. S druge strane, ja sam školu, fakultet završila na vreme s visokim prosekom, tako da sam dala i svoj maksimalni doprinos da ne dođe do problema, ali i onog trenutka kad sam poslodavcima rekla da imam dijabetes na samom početku, to uopšte nije bio predmet razmatranja, dakle primljena sam na posao. Drugih prepreka se stvarno ne sećam. Osim onih početnih, kada sam tek dobila dijabetes pa nisam mogla da jedem slatkiše, a druga deca jesu, dok se malo tu nije uspostavio sistem, eto jedino to. Ali što se drugih stvari tiče, prepreka kao takva stvarno mi nije bio za život kakav ja vodim. Ja volim da kažem da je dijabetes moj partner. I da, kao i u svakom životu sa partnerom, u tom zajedničkom životu, budu one faze kad se divno slažete i kada vam je baš lepo i tu ste jedno za drugo, pazite se, čuvate se, a onda naiđu i one faze kad malo dođe do nekih nesporazuma, svađa, pa biste verovatno najradije da pobegnete, da odete, ali znate da ne možete, pa ostajete tu i prosto dajete sve od sebe da sistem funkcioniše. I tako je zapravo sa dijabetesom. Ako ga vi čuvate, ako ga pazite, ako vam je dijabetes prioritet, onda ćete se lepo slagati i onda će sve ići kako treba. Kao i, kažem, sa partnerom ili sa osobama sa kojima živite. Dekome ko uopšte ne zna šta je dijabetes, rekla bih da je on tu negde oko svih nas, tu sa nama i da treba malo pažnje na njega da obratimo. Ako ne znate šta je, možemo da razgovaramo o tome šta dijabetes jeste. Ja bih prvo tu osobu pustila da prođe ono prvo stanje šoka, a onda bih sa njom razgovarala. I volela bih da joj ispričam kako je to kod mene išlo, a kako je išlo. Dobila sam dijabetes sa 7 godina, ali me nije sprečio da završim osnovnu, srednju školu, fakultet, sad sam čak i na doktorskim studijama i ostvarila sam sve ciljeve koje sam do sada imala. Dakle, meni dijabetes zaista nije bio prepreka. I volela bih onda tu osobu da ubedim da ni njoj neće biti. Samo je bitno da ga čuva, kao i svoje ukućane. Prvo što pomislim kada čujem reč dijabetes, pomislim na sebe. To mi je neodvojiva celina. Kada neko govori o dijabetesu, često pomislim, evo ga, neko moj. Neko ko može da me razume. E sad, osobe koje ne znaju šta je dijabetes, zaista, sad stvarno ne znam šta da im kažem.